gde si, kako si? Odlično, kako si ti? Dobro. Ispred Šoptera naš Brka, odnosno Miloš Kuzmanović. Šta nam danas predstavljaš? Danas, kako smo preživjeli sve ove praznike i nabacili koju kilu, danas ispred Šoptera predstavljaš... Izvijeni, govori u svoje ime. Ja sam, boga mi, jeo mi sve pare. Šalim. Danas ćemo ispred Šoptera da predstavimo jedan slatkiš koji je zdrav i bez dodatnog šećera. A to je puro rov kocke. Znači, nešto, ja kad sam probao, ja sam se stvarno oduševio. One inače su napravljene od našeg, da kažemo, poslovnog partnera Artival, preduzeće koje inače traje 30 godina i koje je, da kažemo, predstavnik premijer čokoladnih proizvoda. Tako da, ove kocke su napravljene, da kažemo, uzeto je sve najbolje iz prirode, svi hranljivi sastojci, nutritivni takođe, da sačuva ukus i aromu. Znači, imaju, da kažemo, u više ukusa, više vrsta. Evo, na primjer, ovaj sa pomoranđom, urmom i bademom sirovim. Pa onda imamo ovaj sa, da kažemo, durme sirovog badema, kakao praha i kakao iz toraha. Moj omiljeni, isto jedan od omiljenih, kao i prošli put, ako se sećaš, imaju malinu. Voliš maline. Tako, ja malinu obožavam. Čisto ima dezert od durme, sirovog lešnika i ovaj maline. Tako da namenjen je, da kažemo, za sve vrste, što se tiče i mlađih, i starijih, da kažemo, za sve generacije. Tako da vrlo su jednostavne, da kažemo, gde god da se nalazite, evo ja ću otvoriti jedan, to je stajde izabere koji ćemo da otvorimo. Otvori svoj omiljeni. Moj omiljeni. Da. Vrlo su, da kažemo, jako dobra pakovanja koja čuvaju, da kažemo, aromu i ukus. Tako da, evo sad ćemo vidimo kako to izgleda. I bukvalno gde god da se nalazimo, one se mogu, možemo poneti. Kada je potrebna dodatna energija, evo da vidimo kako to izgleda. Vidiš? Možeš. I sad, na primjer, u prevozu sam, stavim džep. Malo mi pao šećer, ogladnao sam, bez duše nema dodatnog šećera, ali eto da podignem energiju, tako da ovako pakujem. I ima unutar dosta komada. Ima dosta, tako je. Tako da za sve prilike, ide god da se nalazite, da li bili na poslu ili gde god, uvijek se možete zasladiti sa ovim puro rov kockama. I sve to možemo da nađemo. Tako je, na shopseru.rs. I eto da kažemo, možemo da pozovemo naše gledalce da idu na Instagram našu stranicu, Shopser Srbija, i da učestvuju u igri da mogu osvojiti 4 puta po 4, da kažemo, paketa ovih puro kocki. Dobro, znači na shopster.rs ili na Instagram profil shopsterov i čeka vas lepa iznenađenja. Hvala mnogo.